Izvršni direktor MPC Properties Tomas Vilacen rekao. Izvršni direktor MPC Properties Tomas Vilacen rekao je da će novi navigator biznis centar imati ukupnu površinu od 22.000 kvadratnih metara, od kojih će 14.500 biti namenjeno izdavanju. Objekat čija je vrednost veća od 20 miliona evra biće završen do 1. oktobra naredne godine. Ovom investicijom odgovaramo na zahteve tržišta i zakupaca za objektom koji može da odgovori na sve izazove i potrebe savremenog poslovanja. Radovi se izvode po najvišim ekološkim, tehničkim i građevinskim standardima kako bi zakupcima bio ponuđen moderan poslovni prostor i sigurna podrška njihovom biznisu. Poželevši uspeh kompanije MPC Properties, gradonačelnik je rekao da je 50% buduće moderne poslovne zgrade već iznajmljeno, što naveo je pokazuje da veliki broj kompanija dolazi u Srbiju. Nakon 2009. godine kada je otvoren Ušće tržni centar, ovo je prva investicija ove kompanije i mislim da je to za nas veoma važno, zato što pokazuje da se poverenje investitora u naš grad vraća, ne da se vraća, da se već vratio. Gradonačelnik je poručio da će grad Beograd biti na raspolaganju svim investitorima i da će se brzo dobijati građevinske dozvole. Kamen temeljac za projekat Beograd na vodi biće postavljen poslednje nedelje septembra, precizirao je Mali i naveo da je pitanje dana kada će biti objavljen ugovor o tom projektu. Mi ćemo 10. i 11. septembra otvoriti za desetak dana Hercegovačku ulicu koja se trenutno završava, negde oko 21. 22. 23. septembra i onu promenadu, onaj deo promenade koji se rekonstruiše. Dakle, ono što smo obećali, to ispunjavamo i da kažem vrhunac naših aktivnosti u septembru mesecu biće i polaganje kamena temeljca za projekat Beograd na vodi. Gradonačelnik je rekao da je veoma važno da taj projekat krene jer će, kako objašnjava, potpuno izmeniti perspektivu grada i pokrenuti građevinsku industriju.